Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum svima. Ovim putem želim ja i moja porodica da se zahvalimo na donacije koje smo dobili od braće i sestara iz Austrije, a tačnije iz Graza. To je bila donacija od 420 eura. Znači, akciju je vodio i koordinirao brat Jakub i neka Allah dželešanhu nagradi njega i sve oni koji su učestvovali u ovoj akciji. I da im Allah dželešanhu svima da najbolje i na ovom i na budućem svijetu, ahiretu, inšallah, amin. Samo da kažem, znači da je ova akcija se vodila radi prikupljanja mojih papira. Znači ja sam inače sestra Kevser, znači u islamu, inače bila akcija za Mešanović Juliju. Znači mi smo pokrenuli papire, evo čekamo sad ako Bog da predamo, sve smo izvadili, skoro smo završili. Nadamo se da nećemo imati više nikakvih problema. Što se tiče još ovako da vam kažem, znači da mi ne radimo, ni ja ni muž, alhamdulillah, Allah daje na faku, ali znači sam da znate da nismo bili u mogućnosti sami svojim sredstvima ovo siramo da pokrenemo. U svakom slučaju molim Allaha da vas nagradi na odazivu i na razumijevanju. Ako Bog da, nadam se da će Allah dati na faki da nećemo više biti u potrebi da na sličan način sljedećih godina narednih, znači da pravimo sebe papir opet i da tražimo pomoć od nekog, znači iz džemata. Da vas Allah nagradi sviju skupa, znači da nas, ako Bog da, sviju uvede u džennet i nagradi i da poveća međusobnu ljubav, bratsku, sestrinsku, inšallah. Toliko od nas, ako Bog da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.